Više hiljada posetilaca okupilo se na trgu doktora Zorana Đinđića poslednje večeri obeležavanja trodnevne manifestacije Dani opštine Stara Pazova. Došao sam sa drugarima. I šta očekuješ? Da ću se lepo provesti. Sa drugarima s posta. I šta očekuješ? Dobru atmosferu. Molim Boga i došli da ga pozdravimo. Došao sam sa prijateljima, očekujem lep provod. Došao sam sa društvom, pa mislim da će biti dobro. U zvucima pop muzike posetioci su prvenstveno imali priliku da uživaju zahvaljujući ovogodišnjim pobednicima prve Pazovizije, predgrupi Pangea Boys iz Nove Pazove, koji su ove godine predstavljali opštinu i u Bratislavi. Onaj koncert u Bratislavi nam je zaista bio i veliko iskustvo, tako da prenećemo to iskustvo na ovo večeras ovde. Koncert je bio prelep, dosta ljudi nas je gledalo, stvarno sve bilo izvredno, stvarno jedno veliko iskustvo za sve nas. Nama je svakako bila čast da sviramo i na Pazovizi taj koncert u Bratislavi. Veliko iskustvo za nas i ovo danas takođe. Veliki broj ljubitelja pop folka s nestrpljenjem je dočekao nastup Ace Lukasa, koji je koncert otvorio hitom Voliš li me. Ovaj popularni pevač izrazio je zadovoljstvo što je u Staroj Pazovi. Volim ovo što radim. Imaće pomoć, podršku, to je moj bend, to su ljudi koji će samo da večera što izgure, ja sam, bit će to okej. Okay. Dani opštine Stara Pazova su jedan od 11 događaja koji su ove godine proglašeni za manifestaciju od značaja za opštinu, koja je i organizator i generalni pokrovitelj. Ovo je negde nastavak u Pazovačkog kulturnog leta, ali prvi put da je dan opštine, današnji dan Sveti Ilija, 2. august, i prvi put da smo napravili ovakvu manifestaciju u 3 dana. Veoma sam zadovoljan i svi gosti koji su bili, što je najvažnije, su jako zadovoljni, ja verujem, i građani naše opštine koji je uvjeti sami koliko je na trgu. Bio je pun trg kada je bila riba čorba, sada isto je prepun trg. Podsećamo, tokom 3 dana obeležavanja posetioci su imali priliku da uživaju u koncertima riblje čorbe i još 3 lokalne muzičke grupe.